Na početku je to vaše viđenje ovih 18. susreta radiostanica, malih radiostanica širom Srbije. Pa s obzirom da je Rab Srbije ovim zasedanjem napunio godine koje mu daju pravo da bude punoletan, to znači da je specifična težina koju on ima i sadržaj kojim se on bavi potpuno dobio na toj jednoj ne samo legitimnosti, već pre svega na jednom autoritetu koji inače u radioindustriji to udruženje ima. Ovo sigurno je će biti i ostati upamćeno i po tome što smo mogli da čujemo i goste iz regiona, što mislim da je jako važno, ali i goste iz inostranstva, koji nisu znači samo u regionu, već onda baš one ljude koji su imali šta da kažu, da vidimo kako to u Norveškoj neke stvari funkcionišu kada je radio u pitanju, kako to u Italiji taj jutarnji program funkcioniše i tako dalje, što mislim da je i ovaj praktično i ovo zasedanje Raba Srbije je opravdalo ono moje očekivanje, to je da uvek može nešto novo da se čuje i uvek može da se nešto nauči. Mislim da to nisam samo ja u pitanju, već pre svega svi članovi Raba Srbije i ubeđen sam da će oni i sa ovoga zasedanja poneti upravo takve utiske u želji da u svojim sredinama i u svojim medijima jednostavno primene ono što su ovde mogli da čuju i da nauče. Interesantno je da je ove godine Ministarstvo kulture i informisanja odvojilo konkurse za medije. Dakle, po prvi put se dogodilo da je radio imao poseban konkurs. Šta je ono što će Ministarstvo kulture i informisanja u daljem periodu uraditi kao unapređenju medija u Srbiji i da li već imate nešto u planu i kada su konkursi, eto neka vaša poruka medijima? Prvo, činjenica da smo radio odvojili od interneta pokazuje koliko Ministarstvo kulture i informisanja ceni, poštuje i jednostavno daje značaj radioindustriji u Republici Srbiji, s jedne strane. S druge strane, ono na čemu ćemo se mi dalje fokusirati kada je u pitanju radio, to je što ćemo nastojati da sredstva koje dodeljujemo radiju budu veća nego prethodne godine. Jer jednostavno mislimo da je radio taj koji nosi tu jednu informativnu notu, tu jednu informativnost i obaveštenost građana Republike Srbije o svemu onome što i treba da budu informisani. Primera radi, ja sam i sinoć, kasno sinoć, pratio neke vesti upravo na radio stanicama i saznao nešto što su recimo televizije tek u nekim svojim kasnim posleponoćnim gotovo emisijama doneli. Ta prednost radija, ta hitrina, to je ono na čemu radio svoju budućnost mora da gradi. Kao što je u ostalom i do sada gradila, ali možda nije to toliko bilo izraženo kao što mislim da treba da bude izraženo. Sa kakvim vam se problemima najčešće obraćaju ljudi iz medije i šta je ono što je ovih dana jako aktuelno? Zašto treba pomoć medijima kada je Ministarstvo kulture i informisanja u pitanju? Najčešće nam se obraćaju zaista sa mnogobrojnim problemima, sa velikom paletom problema, međutim, mnogi od tih problema jednostavno nisu u našoj nadležnosti, pa ih mi u tom nekom odgovoru, jer svakom odgovaramo, nijedno pitanje koje nam se postavi ne stavljamo pod tepih, već gledamo da zaista apsolutno svakom odgovorimo i u tom smislu ili ukažemo čije je to nadležnost, taj problem koji možda može da se reši, a onaj delokrug nadležnosti koji je kod nas, mi to pokušavamo naravno savetom ili jednostavno pozovemo predstavnika medija u ministarstvo da mu objasnimo kako da reši problem koji je nastao. Najviše pitanja
i najveći broj, da tako kažemo, pitanja problemskog tipa postavljaju nam poslanici Skupštine. Mi gotovo, da ne kažem, na dnevnom nivou imamo bar po desetak pitanja, koja naravno zahtevaju brzi odgovor. Jer ja nastojim da sve što možemo danas da uradimo, da ne ostavljamo za sutra. Drugo, zasedanja Skupština su gotovo svakodnevne. Oni rade gotovo svakodnevno, računamo onu naravno letnu pauzu. Prema tome treba im odgovoriti na svako pitanje koje nam postave što je moguće pre, jer to je nešto što je jedna dobra relacija između ministarstva i poslanika i to je taj delokrug gde mi potpuno kao ministarstvo koji se bavi između ostalog i sistemom javnog informisanja dajemo stručne, pravovremene i pre svega odgovore koji mogu da zadovolje onoga koji nam je postavio. Vrlo često imamo i ponavljanje pitanja, pa u tom nekom smislu nije nam teško da još jednom odgovorimo gotovo na isto pitanje, a ono što lično mislim da u narednom periodu sigurno sledi, mislim da će biti vezano za takozvane prekogranične televizije. To je pitanje koje se vrlo često postavlja i vrlo se često aktualizuje, ne samo u parlamentu, već uopšte i u društvu. I tom prilikom mi ćemo negde krajem oktobra imati jedan panel na tu temu, gde ćemo pozvati sve relevantne činioci, uključujući naravno i predstavnike OEBS-a i predstavnike Evropske komisije u Srbiji, da i oni prisustvuju i da i oni doprinesu svojom diskusijom razjašnjavanju da li je neka televizija u nekom od kablovskih operatera se emituje iz Beograda, Luksemburga, Bugarske ili već ne znam odakle, jer to jeste, da ne kažem, jedan problem koji se javlja i uočljiv je još od onoga trenutka kada smo imali u kablovskim operaterima neke televizije koje su emitovale domaće reklame. Na taj način se prekrajao program tih prekograničnih televizija, što je nedozvoljeno, sa jedne strane, izvorni program, a s druge strane, kada vi date reklamu, vi morate naravno da imate i određene dažbine, od PDV-a pa nadalje. Prema tome, i tu je oštećena država za ohoho miliona evra i u tom nekom smislu nastojimo da zajedno sa Ministarstvom za turizam i telekomunikaciju, u čijoj nadležnosti zakon o ekonomsko-propagandnim porukama, da nekako zakonski i taj i tu oblast jel da stavimo pod normativu. Realno imamo dosta posla, ali ni jedan od pitanja ili problema koji nam se javlji mi ne ostavljamo za sutra, već gledamo da ga odma rešimo. I na kraju, s obzirom da sve medije nekako interesuje konkurs koji će ministarstvo raspisati iduće godine za projektno sufinansiranje, ono što je možda interesantno bilo ove godine, to je da se malo kasnilo i sa raspisivanjem konkursa, ali i sa odlučivanjem komisija. Da li imate u planu da taj proces iduće godine malo ubrzate i malo čas ste i pomenuli da ćete nastojati, odnosno da ćete se zalagati za to da radio opstane i da se za radio iduće godine na konkursu da malo više sredstava? Razlog kašnjenja ovogodišnjeg konkursa je poznat. Čekali smo novi pravilnik koji bi, kao podzakonski akt, koji bi bio jel da u okvirima zakona o informisanju i medijima, koji je urađen vrlo kvalitetno uz učešće svih medijskih poslanika, svih medijskih udruženja i on je jel da poslan na vladi na usvajanje, ali on do današnjeg dana nije usvojen. Iz meni potpuno nepoznatog razloga. Da ne bismo više čekali,
Ja sam u jednom trenutku lupio šakom u sto i rekao, raspisat ćemo konkurs, jer smo u obavezi kao ministarstvo da raspišemo konkurse za medijske, za sufinansiranje medijskih sadržaja, i u tom smislu sam lupio šakom u sto i rekao, mi ćemo raspisati konkurse po važećem pravilniku. Znači, važeći pravilnik, to je onaj pravilnik koji je važeći, a novi kad dođe, Bože moj, onda ćemo zameniti. Sada je sasvim izvesno. Mi naredne godine nećemo raspisati konkurse, raspisat ćemo ih ove. Za narednu godinu. Moja ideja, i ministar Vladan Vukosavljević je prihvatio tu ideju, da odmah po usvajanju budžeta za 2020. godinu odmah raspišemo konkurse, što znači da će to biti verovatno krajem novembra, početkom decembra za narednu godinu, iz prostog razloga da pre svega izborna je godina, da ne bismo ušli u tu neku zamku izbora, pa da ne možemo da delujemo, ne možemo da donosimo pravovremene i dobre odluke. U tom smislu mi ćemo raspisati ove godine konkurs i realizovati ih tokom, jel da, to nam dozvoljava zakon, tokom perioda koji bilo izborni ili neki postizborni deo, možemo da završimo to. To znači da će u tom nekom smislu na vreme i čak pre vremena biti raspisan konkurs. Ispašće, jel da, da ove godine raspisujemo dva puta konkurs, ali to nije tako loše, naročito kada se dele sredstva medijima, a po mom dubokom mišljenju, medijima nikada dovoljno para, neću da kažem dosta, neć dovoljno, da bi realizovali svoje ideje, da bi realizovali svoje projekte, da bi realizovali svoju inicijativu i kreativu, i koju ja izuzetno poštujem, i presrećan sam što evo za mog mandata, to će biti treći konkurs koji ćemo raspisati za medijske sadržaje, a prethodna dva, slučajno ili namerno, nije bilo ni jedne zvanične primedbe, što smatram da je veliki uspeh Ministarstva kulture i informisanja, sektora za informisanje i moj kao državnog sekretara, da niko nije imao ni jednu zvaničnu primedbu na izbor komisije, njihove odluke i raspodelu sredstava. Bilo je, naravno, nekih primedbi koji su bilo ovako usmene ili pismene po nekim sajtovima i tako dalje, ali to nije ništa zvanično. Svakome smo odgovorili tom prilikom, a to je ako misli da nešto nije bilo kako treba ili mu se učini da je on bilo čime oštećen, da uvek postoji, naravno, sud koji može da se aktivira u tom slučaju, da se povede upravni postupak i da eventualno neko svoje pravo na taj način, jel da, dokaže i pokaže. Zato lično mislim da sam završio svoj mandat ili ne, vidjet ćemo šta će postizborni period doneti u kadrovskom smislu. Ja sam izuzetno ponosan na ono što sam ostvario u ovih dve, bit će još dve i po, gotovo tri godine svog mandata. Naravno, ako opet budem izabran, radit ću još, nastojat ću da radim što je još bolje, ako ne, ako dođe drugi, poželit ću mu puno uspeha i neka nastavi ovako otprilike kako sam ja, jel da, radio.